Proslava polaganja ispita zrelosti nije vreme za testiranje sposobnosti stečenih položenim vozačkim ispitom. Na moguće posledice nepromišljenih postupaka kroz lični primer maturantima skreće pažnju i Slaviša Savić. Smatram da na neki način prolazeći kroz neko lično iskustvo mladi mogu da shvate te neke stvari koje ne mogu dobiti iz same teorije, iz knjiga, praktično ni od svojih instruktora. Danas ću im kroz sopstvenu priču i priču o samoj nezgodi koju sam doživeo pokušati da pokažem sa koliko ozbiljnih posledica može da se susretne neko ko ne poštuje saobraćajne propise, da mladima na neki način dam savet da zbog par sekundi prednosti ili neke male mladalačke nepromišljenosti ne dozvole ikada da se u njihovim lepim životima pojavi nešto što se pojavilo u mom i u životu mojih kolega koji su slično prošli u saobraćajnim nezgodama. Želim da im poručim takođe da ovaj period života u kom se nalaze treba da traje dugo, da bude lep, da bude srećan i da praktično odlaskom na maturu i povratkom uz osmeh donesu radost svoje porodici. Uz poruku kampanje, na maturu bez automobila. Mlade na neophodnost poštovanja saobraćajnih propisa upozorava i statistika koja je posledica nepoštovanja pravila. Statistika kaže da godišnje u našoj Republici Srbiji pogine oko 100, a biva povređeno oko 6100 mladih osoba. Najčešće dolazi do povređivanja zbog nekih smetnji u psihofizičkom stanju, rasejanosti, nepažnje, velike brzine, a 19% je to vožnja pod uticajem alkohola. Alkohol i upravljanje motornim vozilom nikako ne idu zajedno, ne samo kada je matura, nego uopšte. Ovo je jedna od redovnih preventivnih aktivnosti u Pirotu u ovoj oblasti za različite uzrasne kategorije stanovništva. Nedavno je organizovana i radionica za starije od 65 godina, u narednom periodu i aktivnosti za najmlađe. Nastupajuća aktivnost je septembra meseca Evropska nedelja mobilnosti, odnosno dan bez automobila, a također planiramo da i u narednom periodu na neki način aktiviramo đački saobraćajni poligon koji je infrastrukturno opremljen, ali na kome se nažalost ne održavaju neke aktivnosti koje bi bile namenjene deci najmlađeg uzrasta, znači predškolcima i deci osnovnoškolskog uzrasta. Grad Pirot poslednjih godina realizuje i video kampanju s ciljem unapređenja bezbednosti saobraćaja. Na realizaciji preventivnih aktivnosti konstantna je saradnja sa Republičkom agencijom za bezbednost saobraćaja.